Warlander ima svoj originalni kompletan svijet, kompletan lore, potpuno i, da kažemo, specifično napisan za igru i jako interesantan, iskreno. Možemo da pokrenemo hype u vezi igrice, zato što je vezano za kripto, da se fokusiramo na kripto community. I to je bilo 2018. 7. maja mi odlučimo da startujemo sa projektom. Ubaciti muziku u njihovu igru na, da kažemo tako, neki odgovarajući način sa što manje muke i da to zvuči onako kako bi se reklo na svetskom nivou.